Vorteil. To bol šudit koš igrač. Jo, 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 jo. Dođi vamo, vamo, sudija! Vamo, neki izađi. Daj mu karton za to što se pravi muta, vamo! Daj mu karton za to! To ne je karton, ne, u kraki. Sudija, ovaj crven za jedna, ej. Sudija! Nazad, nazad, još, još. Korner, halo! Kontrola, treba biti kontrola, to nije da, da mi je došao. Čurijski. Thank you.